Pa i djeca koje se spuštuju se ne rade ovog puta, vidite smo i ovaj spust, imamo prvi put od kako organizujemo bez muzike, bez nekog veselja i tako smo ga najavili. Mislim da i svi ovi učesnici koji su došli daju podršku, shvataju šta se desilo ovog leta. Ja sam 10 godina bio prvo spasilac, pa sam bio upravnik na kupalištu, poznajem gradsko kupalište ovdje na reci Nišavi, tu mi je kuća, tu sam odrasao. Tako slobodno kažem da ovo, kao ovog leta nikad nije bilo. Ovako da divlja Nišava i mi smo, kao što je Miloš Solić i znam da je gradonačelnik bio u Beogradu, su već pokrenuli grad razgovore sa EPS-om. Cilj po meni lično i nema drugo rješenje da hidroelektrana EPS poštuje režim rada. Kada sam bio upravnik na gradskom kupalištu, kada sam bio spasilac, dok je bio pokojni Veselinović direktor, nismo imali jedan problem. Znači, sve od ljudi zavisi. Zna se kakav je režim rada hidroelektrane, zna se kakva, sigurno ima i procena uticaja na životnu sredinu. Mi svaki projekat koji radimo za grad, za prekograničnu saradnju, to postoji. Mora se to poštovati. Kada se to ispoštuje, verujte mi, neće doći ni do tragičnih događaja.